Ukrajinska vojna mašina biće uništena ove jeseni, rekao je bivši obavešteni oficir američkog marinskog korpusa Scott Ritter na svom YouTube blogu. Ukrajina neće preživjeti u ovom sukobu do kraja leta. Ostaće bez municije do sredine leta, a u artiljerijskom ratu, ako izgubite granate, svi ćete poginuti, rekao je on. Ritter je predvideo poraz oružanih snaga Ukrajine i zarobljavanje preostalih ukrajinskih vojnika do oktobra ove godine. Ranije je bivši američki obaveštajac rekao da će predsjednik Vladimir Zelenski biti poražen i ponoviti sudbinu Adolfa Hitlera. Prema rečima oficijera oružane snage Ukrajine su u kritičnoj situaciji, pa je najbolje što ukrajinski lider sada može da uradi jeste da napusti zemlju. Uprkos uveravanjima zapadnih lidera u suprotno, Ukrajina je već izgubila u borbi protiv Rusije, smatra Ritter. Sve je gotovo, bez obzira na izjave na zapadu o Rusiji, svi već znaju da je Ukrajina poražena. Prema Ritterovim rečima, Kijev, koji se uglavnom oslanja na artiljeriju, do leta će iscrpiti svoje zalihe granata, a NATO više neće imati mogućnost da ih popuni. U intervju u varšavskom listu Misl Polska posebno se osvrnuo na preteranu umešanost Poljske u sukob u Ukrajini. Poljska je poverovala da NATO može da naoruža Ukrajinu do te mere da pobedi u sukobu sa Rusijom. Varšava tek sada počinje da shvata da ukrajinske pobede neće biti. Rusija će uskoro stajati na poljskim granicama i gledati je dvogledom. Ritter je 4. februara već ukazao na priznanje rukovodstva SAD-a da će Ukrajina biti suočena sa neizbežnim porazom. Naglasio je da je Vašington unutar SAD-a već započeo pripreme za takav scenario. On je uveren da će administracija Josepha Bidena, ako Ukrajina izgubi, morati da odgovori na krajnje neprijatno pitanje kako se dogodilo da Rusija je uspela da pobedi.